Samo jedan mali dodatak, brzinski, u suštini sve će da bude naplaćeno i ako mi budemo morali da patimo i to će biti nama vraćeno u obliku još jačeg sunca koje će na nas da sije i bit ćemo još bliži Bogu ako to izdržimo, naravno. Na najbolji način da ostanemo ljudi, kao što je rekao patrijarh Pavla, ali najvažnije je tu samo da ne odustanemo. To je jedino na neki način nije dozvoljeno i da se predate, realno, to je to, da se predate, to je jedino, možda nije dozvoljeno. Naravno, što pre se oduprete, to bolje. Bićete jači, bićete svetli, tako da, u suštini oni vam ništa ne mogu, vi najveću štetu možete da učinite sami sebi. U suštini poenta. Tako da, ako budemo ograničeni, kao što smo sad još uvijek ograničeni u toj borbi, ako istrajemo, mi ćemo se izboriti, ako postanemo ravnodušni, nećemo. I ako se odupremo, možemo postanemo taj njegov vihor koji može mnogo. Ali u ovom svetu kakav je sada, na neki način ti ne želiš mnogo zato što ćeš da budeš previše. Mislim, kao, na neki način vjerojatno će ljudi da misle, ne znam ja šta, ali to svako može u suštini. Kad bi to više ljudi moglo, delovalo na taj način, to bi i drugi ljudi, na neki način potkrepljivalo da uradi isto. Tako da, u ovome biti sam je na neki način teško. Zato je to. I jeste bitno na neki način za sve. Svi donosite slobodu, mislim, ti si potpuno drugačiji si biće. Ti više ne razmišljaš uopšte na način na koji razmišljaš. Svaki moment je tebi sve i prolazanje i ta energija koja prolazi može da te izleči od svega, u suštini, može da deluje na tebe na načine da potpuno zaboraviš neke stvari koje su u realnosti kada to treba da se zaboravi i da to izbacite iz tebe jednostavno. I ti kad to nemaš u sebi, mi nosimo to u sebi, mi to nosimo u našim glavama, mi to nosimo u našem telu, u našoj duši. Te neke stvari koje mi stalno ponavljamo i na neki način ne možemo rešimo ili ne želimo da rešimo, čak i kad ti nekome rešiš da te stvari oni i dalje na neki način ne žele da to bude rešeno, ne žele da budu u tom nekom modu u kom je nekako beznadežno, zato što su oni tako navikli. Da im bude, ne znam kako se ponašaju u drugoj situaciji. Ali, život je uvijek šansa sa nečim novim, tako da iskoristite.